Dragi Dino, ja znam da imaš mnogo kompisara i ovdje, a i u Bosni. Želim te zamoliti da svima lila bar čestitaš Bajram i da ih helsa po u moje ime. I ja sam se trudio da u Ramazanu budem bragube, da svoje saker ostavljam na svoje mjesto, da pomažem u kući, da ne govorim ružne urdet i da ljuger inte aldrig. I naravno da fastar tillsammans sa našim članovima familije. Tu u Sverige smo postili, ali smo hela tiden mislili na djecu u Bosni i Hercegovini. Vi vet da mnogo djece u Bosni i Verden nema baš ono što treba. Neka djeca nemaju dovoljno mat. Neki nemaju novac za školske stvari ili za skolbus. I ja sam zbog toga veoma lecen. Možeš li mi ti dati neki foršlag? Drugari, hej, Bajram Bajračula, evo i mene. Znate šta? Amelo i Dino su mi rekli da ste vi pravi drugari i da volite svima pomoći. E pa i meni treba pomoć, ne samo Erniju. U povjerenju da vam kažem, meni treba pomoć da pomognem Erniju da nauči pričati bosanski. Ili čekaj, da nauči pričati švedski, jer ovako to nikako ne ide. Malo bosanski, malo švedski, malo ovo, malo ono i onda, da, to je tako zbunjujuće. Da, hoćete mi pomoći? Baš vam hvala. Sad mogu da odahnem. To mi je pravi bajramski poklon. Hvala vam puno.